Ta si me zajebala, devojko. A u, brate, idem da plačem. Oni kažu da, da je luda ko struja. Kaže, još sve nije... To. Sve je to okej, okay, pa jeste malo, nagotivac i sve to, brate. Te, ja, brate, to može svako raditi. Mate, oni vide, brate. Što može svako raditi? Vide, da hoće da dođe, oni bi došli, kao što dođe svaki put. Izvinjavam se, molim. Negotivite nešto. Žalje da dana me nešto poti. Ne, a znaš što se kontroliš svaki put kad pomisliš? Dragi za drugari, želim vam prijatelj dan i sve najgore u životu. Dobro, bre, ali jebe. A što se kontrolišeš? Zato što neću da je ponižavam ko što ostale ponižavaju. Ne pričam i njegu to pomoći. Ne, nego sve ponižavaju. Niko ne ponižava. Ne, pa dobro, neko, Saro, nemoj da budem pohvalista, znaš što mislim. I nisam se kontrolisala, nego nisam tela to govorila. Onda meni ljudi govore, ne govoriš šta misliš. Što niko Adrijanu ne napada da ne kažeš. Što ne napadam te, bro, poslušao sam s Adrijanom jednom... Adrijana je došla ovdje da promoviš i pesmu, da li je to ljudi, nije pred očima belo. Nemam potrebe da govorim ljudima, e, kao negotivim, da vole me k, da mu govorim. Ja sam rekla kad sam ustala puta da ne želim, da ne želim da pričam šta mislim do kraja. Čutao sam dva meseca ovdje, brate, svi su to iskoristili, znači na najgore mogući način. Sam vidio da nema ništa od idenja kući, sad ću ja baš da čupim, boli me kurac. Jedino što možda mi iznenada... Ja prvi put kad sam progovorila šta mislim, odmah su skočilo, pet ljudi skočilo na mene. Priča da lažem za ovo za kičom. Už nije bitno da znaju ostali šta mislim. Kako me jedino što možda mi znaju ljudi koje treba da znaju. Pa to sam ja dobro, pa su mene napadali, a tebe nisam napadali. Zato što ja nisam rekao nikom šta mislim. Mislim. I niko nije mogao da vidi s druge strane šta mislim. Kod mene ne može da vidiš ni ovako ni onako, kod tebe se vidi. I onda meni ljudi kažu ne znaš šta ti misli. Kod mene ne znaš šta ti misli, kod Andrijane ne znaš šta ti misli. A naravno da ne znaš. A i koga boli k, šta ti misli? Ne, znaš šta ti misli, ali ja za neke situacije određene ne komentarišem. Ali Sara je zanimljiva kad ustane. Komentarišem i ja. Ukratko, kažem i ne kažem sve, bolim ovo. Ja ništa. Nemam potrebe. Juče pitala Mirona da je komentarišu situacije Jacksona i mene kao da nisam bila tamo. Ali nisam bila. Ne znam šta se dešava. Za sve i svako. Bravo, divna. Ja neću da je napadam zbog, razumeš, zbog toga što mi je žao da je bilo što kažem, neću to da radim. To mi smaču. Zato uće ustane i tako mi napuši bez veze, me napuši iz gluposti neke, bez razloga. Ima muda da se da. Teraj se u tri leta, nema što brine. Uj, jebote, šta pa šta je on? Dači. Ne, on Bog je. Ne znam šta je, ovdje mu se niko ne zamera. Kome? Nije tačno, Jacksona, nije tačno. Kome? Znači, ljudi mu se zamera, posveđaju se sa njim i sutra su već super sa njim. Ja nikad nisam ušla u neku veću raspravu ili prepirku sa njim. S kim? Ali ja meni on to jaja. Da, ali ja sa njim uopšte skoro...